Pevačica je odlučila da sazna o čemu su Ana i Zvezdan pričali, a Ćurčićeva je nastavila da krši pravila. Zorica Marković je danas razgovarala sa Drvetom mudrosti, gde je govorila o tajnom razgovoru koji su Ana Ćurčić i Zvezdan Slavnić obavili rano jutros posle žurke bez bubice. Da li možeš da predstaviš šta je Zvezdan hteo da priča sa njom, pitalo je Drvo. Ne mogu, u stvari malo, čini mi se da je njihov razgovor krenuo zbog čestitke, počeo je na pretresu nedelje, da maše sa čestitkom i da je provocira, iako nije bila tema. Zna on da će smetati što je Slavica rekla za Anu da je zlo, to Anu najviše boli, možda je to ona rekla nekome, pa je neko rekao Zvezdanu. Meni jeste pričala, rekla da ne može da veruje u to i da to nije njen rečnik. Stalno ponavlja tu rečenicu. Ona će meni iskreno reći, sigurna sam. On hoće da je učutka, da ona ništa ne priča, da bilo šta kaže za njihov život. Ne znam šta, ali ću mu smestiti. Ona se pogubi jer on skače, jer malo igra reality sa njom, pa je pecka i zeza, samo da bi je zbunuo. Još uvijek je nesnađena, ja je učim. Preključe smo se raspravljale nas dve, meni je žao kada ostane nedorečena. Ima utisak da ima još malo straha. Ja ću je pitati i šta je razlog njihovog jučerašnjeg poziva na kaficu, na playback, kod rolo vrata. Pokušavam nešto, ali saznaću, možda je učutkava, rekla je Zorica. Odmah nakon ovog Zorica je otišla do toalet hotela zadruge kako bi saznala o čemu Ana priča sa Zvezdanom. Ali Ana nije želela da bude transparentna. Ponovo je prekrila bubicu i počela Zorici da šapuće o čemu je pričala sa Slavnićem. Ostaje da ispratimo hoće li Zorica ovo otkriti Drvetu mudrosti ili u misiji pitanje gledaoca, koje će se održati večeras.